Imate li vi primanja neka, Jasminka? Pa imam ja dječji doplatak 40 maraka, a imam u mati 100, 116, 130, 140 sad dobija, 140. Oti stalno novčanu tu pomoć, dok platimo struju, vodu, eti smeće sad uveli, ne daju palk i to moraš platiti. Pa vama ništa ne ostane. Ništa. Pa kako život? Pa eto, ima dobri ljudi, pa nekad dadnu, donesu, nekad uplate i podemo, kupi sebi tako. Nije lako, nažalost. Nije, nije. Kako se Njoj izbori? uvijek mora na Marku, školuje. Kad bude najteže? Kad ne budem mala, neka se desi pa ne imam u školu. Teško nam je, Jasminka, vidjeti suze na vašoj mini. Zaista je teško. Nećemo da je pitamo sada ništa jer ne želimo dodatno da je rastužimo. Vidimo da je već dovoljno teška situacija.